Dobar dan i dobrodošli. Bundesliga se ovog vikenda vraća na male ekrane, a ljubitelji nemačkog fudbala verovatno misle da je pauza predugo trajala. Neko ko to sigurno misli je moj današnji sagovornik i kolega sa portala Mozart Sport Milan Zdravković, dok ćemo iz ugla bookmakera čuti analizu Ognjena Konstantinovića. Dobar dan i dobrodošli. Evo možemo da krenemo, ako pričamo već o Nemcima, odmah da krenemo od Bajerna. Bajern ove godine juri sedmu uzastopnu titulu u Bundesligi. Šta je Bayern radio ovog leta? Da li je imao neke pojačanja, neke aktivnosti na tržištu? Pa Bayern je bio neverovatno tih ovog leta. On je samo doveo jednog najboljih igrača u ligi, Leona Gorecku, već šest meseci unazad iz Schalkea kao slobodnog igrača i vratio je Serge Gnabrya, svog fudbalera sa pozemice u Hoffenheimu posle sjajne sezone koju je imao prošle godine kada je pomogao Hoffenheimu da bude treći i da se plasira u Ligu šampiona. Bayern je na novom početku. Opet, otišao je Jupp Heynckes, koji je bio privremeno rešenje, došao je novi trener Niko Kovač, bivši fudbaler tog tima. Kovač je sa Eintrachtom ostvario veliki uspeh, on je prošle sezone, posle 30 godina, vratio kup Eintrachtu. Veliki trofej, ostavio trag u Frankfurtu i sada je na novom početku u Bayernu dobio je šansu koju je možda i zaslužio radom tokom trenerske karijere da vodi jedan najbolji trenutno nemački klub i pred Kovačom je težak zadatak da opravda očekivanja. Očekivanja su velika, od njega se očekuje titula, očekuje se kup Nemačke i očekuje se da što dalje dogura u Ligi šampiona. E sad u Bayernu su realni da njihova ulaganja nisu u skladu sa ostalim pretendentima na Ligu šampiona, nisu u skladu sa ulaganjima Manchester City-a, nisu u skladu sa ulaganjima ostalih klubova Barcelone, Juventusa, Reala, koji mogu da kupuju velike igrače. Bayern ne može trenutno da kupuje ili neće, to je sad već i do klubske politike. Oni posluju u skladu sa svojim mogućnostima, ne žele da troše više nego što imaju. Da, oni imaju u okviru svog kluba određena sredstva. Oni trenutno mogu da daju 40 do 50 miliona evra za jedno top pojačanje, kao na primjer što je James Rodriguez, koga treba da otkupe od Reala za 42 miliona, čini mi se. Tako da imaju najbolji tim, imaju najbolju startnu poziciju, njih svi vide kao favorita. Međutim, Niko Kovač mora da se dokaže, Bayern mora da se dokaže. Koliko njemu znači što je bio kao igrač u tom klubu? Da li to znači posle u iskustvu, igračko iskustvo, kada se dođe na mesto trenera, da li to znači? Pa ne mora da znači da je dobar igrač bio i dobar trener, ali u slučaju Nika Kovača vidi se kvalitetan rad, vidi se uspesi u Eintrachtu. Ipak on je od tima koji je preuzeo pre dve i po godine, koji je bio na rubu ispadanja, on ga je kroz baraž sačuvao. Posle toga je bio dve godine u top 10 u gornjem delu i on je dokazao da je dobar trener za bundesligaške uslove. E sad, Bayern je Bayern, Bayern je trusno tlo, bez obzira na lagodnost koju imate, najbolji igrač u Nemačkoj, najboljeg strelca Roberta Lewandowskog. Vi morate da sve te zvezde ukomponujete dobro. Videli smo prošle godine, na primjeru, Carlo Ancelottija da nije lako voditi Bayern, čak i veliki trener kakav je Ancelotti, koji ima toliko iskustva Lige šampiona, je pukao u Bayernu, pao. Guardiola nije uspio da im donese čak pre njega Ligu šampiona, tako da i Niko Kovač mora da donese rezultat. E sad, vidjet ćemo. Vreme će pokazati da li je pravi potez. Robben i Ribery ostaju, tu su. Još godinu dana i onda prelaze u... Onda ističu ugovor i čini mi se da ih neće produžavati posle toga s njima. Oni već ulaze u 35. godinu, tako da je to kraj te Robbery ere u Münchenu. Evo, Bayern će otvoriti ovu sezonu protiv Hoffenheima. Šta nam kvote govore, mislim? Bayern, ako želi titulu, mora da krene silovito i pobedom. Pa naravno, Bayern je dao jasnu poruku svima, pobedivši u kupu 5-0 Frankfurt, koji je trenirao Niko Kovač, dao jasnu poruku svima da ove sezone napada sva tri trofeja. Slažem se sa kolegom da oni nemaju to neko, fali im to neko top pojačanje, ali mislim da će oni i bez tog top pojačanja napadati sva tri trofeja. Prošle godine ispali su u polufinalu Lige šampiona, u kupu su izgubili u finalu od Frankfurta gde su napadali cijelu utakmicu. Jednostavno tako se desilo da su izgubili. Prvenstvo su osvojili ubedljivo. Moje mišljenje će i ove sezone osvojiti prvenstvo bez ikakvih nekih većih problema. Sad, da li će to biti 20 bodova prednosti kao prošle sezone, a svakako mislim da se neće ući u neku neizvesnu završnicu. Bayern ima
kvote za prvo kolo protiv Hoffenheima su jasne. Pobjeda Bayerna je oko 1.20, 1.25 se kreću kvote. Malo je možda i podcenjen Hoffenheim u ovom trenutku. Hoffenheim koji ima strašnih par sezona iza sebe, koji ima najtalentovanijih trenera u Bundesligi, Nagelsmana, koga sam ja, na primjer, lično video na čelu Bayerna, ali opet to je bio njihov izbor. Mislim da se ne dovodi u pitanje pobjeda Bayerna u prvom kolu, ali da ovaj je Hoffenheim ekipa od koje se očekuje ove sezone isto da ponovi minimum kao prošle sezone uspehe i da jednostavno očekuje se možda utakmice sa mnogo golova i pobjeda Bayerna. Ja kada god otvorim neke rezultate iz Bundeslige, meni se čini kao da tu ima mnogo više golova nego u drugim ligama. Da li me to... Pa, generalno, posljednjih sezona, posljednju možda sezonu i ne. Ranije to, pre 5-6 sezona, su stvarno dolazile dosta često 3+ utakmice Bundeslige. Posljednje sezone ima dosta kvalitetnih, čvrstih ekipa. Evo, primjer je taj Frankfurt koji je igrao jako tvrdo i sa Nikom Kovačem imao određenih uspeha. Ja sam, na primjer, Hoffenheim je ta ekipa koja stvarno igra sa golovima, igra je pršav futbal, napadački futbal. Dosta često im se to i obio glavu, ali posljednje sezone i ne toliko golova kao ranije. Hoffenheim, ti kažeš da će to biti veliko iznenađenje. Mlad trener, samo 30 godina ima Nagelsmann. Da, mladi posljednja sezona u Hoffenheimu, pošto na kraju sezone prelazi u Leipzig da bude novi trener. Da, on je najavio u nedavnom intervju, on je izjavio da želi prasak ove sezone. Sad nemački novinari su već pomislili da je on kao zapretio Bayernu da će pokušati da sa Hoffenheimom osvoji titulu, ali takav je Nagelsmann, jednostavno malo je i previše samouveren, možda, ali rezultati možda mu je to zapravo i pomoglo da... Pa da, rezultati mu daju zapravo svakako da bude samouveren. On je jedan običan tim iz jednog sela od 3.500 stanovnika uzdigao u grupnu fazu Lige šampiona. To je ipak uspeh sam po sebi. Ne znači da će dalje u Leipzigu on imati uspeha sljedećeg leta kad počne da trenira. Vidjet ćemo, to će pokazati vreme. Ali ove sezone zaista ima dobru startnu postavu, ima jako dobar tim. Hoffenheim je uložio dobar novac tokom leta, uložio u skladu sa mogućnostima kao i svi klubovi u Nemačkoj, ali Hoffenheim je doveo 2-3 jako zanimljiva fudbalera. Vincenzo Grifo, koji je prošlu sezonu, posle sjajne prve sezone u Freiburgu, gde je bio najbolji igrač, izgubio u Mönchengladbachu, on je stigao u Hoffenheim. Stigao je Ishak Belfodil iz Werdera, takođe isto napadač, sasvim dobar igrač, koji neće možda biti starter, ali može da bude dobar u rotaciji. To je ono što Nagelsmann voli da igra, da ima 6 napadača u jednom trenutku, kao što je prošle godine imao Marka Uta i Gnabrija koji su otišli. On će sad imati i Joelintona koji je vraćen sa pozajmice posle 2 sezone iz Rapida iz Beča i imaće dosta napadačkih opcija. Generalno tako da... Kojim plasman predviđamo? Pa ja mislim da će biti top 4 za mene, Hoffenheim, ja nemam dilemu da će ponovo biti u top 4. Ne vidim jednostavno da je taj tim, ne vidim da je slabiji, iako su Gnabry i Ut jako dobri futbaleri. Dolaskom recimo i Leonardo Bittencura iz Kelna također, ne vidim da je Hoffenheim oslabljen u odnosu na prošlu sezonu. I Hoffenheim igra lepo, igra kao što je kolega rekao, 3-4-3 napadački. On nema bekove, njemu su svi igrači i koji su bili bekovi postali ofanzivni futbaleri od Nika Šulca, Kader Žabeka i ostalih. Tako da. Ja bih dodao samo da to više nije ni iznenađenje. Jednostavno, 2 godine za redom je Hoffenheim četvrti. Pre 2 sezone je u play-off fazi za Ligu šampiona izgubio od Liverpoola, koji je velikan. Ove godine je ušao u grupnu fazu. Jednostavno, nije iznenađenje. Ja ga isto vidim među 4. Nije ni slučajnost, da. Ja ga vidim među 4, pogotovo što ima trenera koji već dobro zna svoju ekipu, koji dobro bira pojačanja. Kolega rekao, Gnabry otišao, vratio se u Bayern sa pozajmice, otišao je Mark Uth u Schalke, ali opet ova pojačanja koja su došla, pojačali su se odbrani, došao je Kasim Nuhu iz Young Boysa kao štoper, već da se ne ponavljam, Bittencourt i tako, mislim, vidim ih među 4 ove sezone. Ja ne mogu da se posle Bayerna ne pomenem Eintracht kao klub koji ima mnogo srpskih predstavnika. Tu su Filip Kostić odnedavno, Gaćinović i Jović, ali tim ne predviđaš baš sjajnu sudbinu ove sezone. Pa vidjet ćemo. Mogu da budu, kažeš, veliko razočarenje. Pa vidjet ćemo, pokazat će vreme da li mogu da budu razočarenje.
krenuli su tim putem da budu razočarenje, pošto su pre neki dan ispali od niže ligaša Ulma u kupu i to je prvorazredna senzacija u Nemačkoj, pogotovo što je Eintracht trebalo da brani taj trofej kupa koji je osvojio. Trener je novi, Adolf Hitler, stigao iz Young Boysa kao šampion Švajcarske koji je srušio tamo posle 8 ili 9 godina dominaciju Bazela. Freddy Bobić imao velike očekivanja od njega, ali evo vidim sad poslednjih dana da je već mala, da kažem, nelagodnost u Frankfurtu, da se već piše o problemima na relaciji Freddy Bobić-Adolf Hitler, pa ćemo videti. Eintracht je izgubio okosnicu tima, Eintracht su napustili Omar Mascarell koji je prešao u Schalke, napustio ga je Kevin Prince-Boateng koji je stvarno bio možda i najbolji igrač prošle sezone i napustio ga je golman Lukas Hradecki koji je prešao u Leverkusen. Hradecki je bio jedan statistički od najboljih golmana u Bundesligi. Oni su doveli Frederika Renova i doveli su Felixa Vidvalda iz Lica kao rezervnog golmana koji je stvarno katastrofa branio prošle godine u čempionšipu. Tako da i pred golom problemi Eintrachta počinju već od gol linije, što se kaže. Srbi u Eintrachtu, Gaćinović i Jović su imali sjajnu sezonu prošlu, pogotovo Gaćinović koji se ustalio u napadu, on igra, vidim da i sad i novi trener ga forsira visoko gore. Stigao je Filip Kostić, dočekali su ga kao pojačanje u Frankfurtu, međutim Filip stiže sa pedigreom futbalera koji je za 3 godine ispao 2 puta u Cvajtu, prvo sa Stuttgartom, posle sa Hamburgerom, tako da neki navijači Eintrachta već strahuju, ovi drugi likuju, recimo navijači Stuttgarta i HSV-a, da će sada Eintracht da ispadne u Cvajtu. Ne bih se usudio da kažem da će Eintracht baš da ispadne u Cvajtu, nije baš toliko loš, ali da bi mogao da ima problematičnu sezonu i tešku, da. Mislim da da, da će imati puno problema i nije isključeno da Adolf Hitler već posle nekoliko kola dobije otkaz. Oni će sada u ovom prvom kolu igrati protiv Freiburga u gostima, a Freiburg je ekipa koja bi trebala se bori za opstanak. Freiburg je ekipa koja će se isto boriti za opstanak i šanse su im negde kvota da ispada iz ligije oko 4-5 se kreće na kladionicama. To će biti jako teško gostovanje za Eintracht. Freiburg je ekipa, maltene otprilike je to isti tim. Petersen, Niederlechner, ekipa koja kući će sigurno napasti Frankfurt. E sad, kolega je rekao Frankfurt, po meni isto oslabljen, odnosno na prošlu sezonu. Jako nepredvidiva sezona, vi imate 10 klubova koji će se boriti za opstanak. Mislim da Frankfurt može imati problema. Ima dobre igrače, Rebić je ostao, što je njima najbitnije. Vidiš, je bio sve to igrač koji je prošle sezone pobedio Bayern u finalu kupa. Gaćinović, mislim da će se ove godine, imao je malo problema prošle sezone, u drugom delu sezone je igrao i nije igrao, mislim da će biti starter. Luka Jović je imao odličnu sezonu, dobijaće šansu verovatno sa klupe, ali svakako jako težak meč. Ne očekujem pobjedu Frankfurt. Šta nam kvote kažu? Ko je favorit u tom meču? Egal su kvote otprilike. Čak mali, blagi favorit je Freiburg. Zbog domaćeg terena? Zbog domaćeg terena. Evo sljedeći meč koji ćemo imati priliku da gledamo ovog vikenda. Borussia Mönchengladbach i Bayer Leverkusen. Borussia imala je lošu sezonu prošle godine. Pa da, nije sezona u skladu sa renomeom kluba koji je bio 6 ili 7 puta šampion Nemačke. Tako da, to će biti zanimljiva utakmica zato što je lokalni derbi, mržnje između dva kluba, odnosno navijača je velika, tako da, zato je stavljeno u TV termin od 18.30 u subotu. Mönchengladbach mislim da je izgubio poslednje dve utakmice od Leverkusena prošle sezone, jednu u kupu, jednu u prvenstvu, i to da ih je Leverkusen lako na krilima Leona Bailija i Havertza. Lako pobeđa. 1-5. Tako nešto, da. Mönchengladbach, šta, svi bi volili, cela Nemačka bi volila da Mönchengladbach igra Evropu, da ponovo ustane, da bude to jedan od najpopularnijih klubova tamo u Bundesligi. Međutim, Mönchengladbach sa Dieterom Heckingom ne deluje uopšte kao srećna kombinacija. I prošla sezona je to pokazala gde on imao stvarno dobar
i potencijal, on ima potencijal u igračkom gradu, ima Torgana Azara, belgijskog reprezentativca, ima Larsa Štindla, po mnogima najboljih bundesligaškog futbalera, ali ti igrači nisu opet pružali ono što se od njih očekuje objektivno. Oni ni sad na pripremama kasno su počeli da treniraju, Štindl je bio povređen celo leto, propustio i svetsko prvenstvo. Kod njih dosta zavisi od tog Larsa Štindla koji je stvarno zvezda tamo i da li će biti zdrav ili neće, od toga će zavisiti i Borussina cela sezona faktički. Doveli su Alsana Pleu iz Nice, on je odličan francuski strelac i on je klubski rekord, mislim, 25 miliona evra. Da su platili najskupljeg igrača, eto i Mönchengladbach je dao za nekoga relativno velike pare za nemačke uslove, ali Mönchengladbach je i podmladio tim što povrede su uticale da nekoliko igrača ispadne, recimo odličan desni bek švajcarski reprezentativac Lang, mislim da se zove, stigao je. On je povređen, neće igrati na početku, ali oni su iz omladinske škole preko modeli Jordana Bera, koji je nemački, 18 godina ima kadetski omladinski reprezentativac nemački i veliki potencijal na desnom beku, tako da vidjet ćemo, ne može nikako se kaže, kandidati jesu za gornji, možda za Ligu Evrope, recimo, tih top 7, ali opet im je start jako težak jer Leverkusen je tim koji je stariji za godinu dana, iako je mlad po igračkom kadru relativno. Mislim da je njihov nosilac Kevin Folland ima 25 godina, što je sasvim ok, a imaju Havertza, Bailey koji imaju 19-18 godina, Bryant 21. Strašno dobra ekipa koju Heiko Herrlich vrhunski vodi. Oni jedino nisu komponovali, još se ne znam u kojoj formaciji igra. Oni tokom utakmice promene dve, tri formacije i ti stvarno ne znaš kako da se braniš. Ne možeš ništa da planiraš protiv njih. Veliki izbor futbalera. Opet, povremeno ih povrede sprečavaju da pokažu sav potencijal, ali ozbiljan kandidat je Leverkusen i za top 4. Iako ih mnogi vide kao za Ligu Evrope, kao zakucane kao prošle godine. Oni su za dva gola, mislim, prošle godine propustili Ligu šampiona. Kiksnuli su posljednje kolo kod kuće protiv Stuttgarta, ako se ne varam. Nije posljednje, to je bilo na početku, nego su pobedili su posljednje kolo, ali je Dortmund dao jedan gol, izgubio 2-1 i onda je zato prošao na gore. Ali sve u svemu, veliki je, veliki potencijal ima u timu Leverkusena i pokazat će, sjajan meč bi trebalo da bude, svaki derbi njihov je odličan. Atmosfera je na stadionu fantastična, to je lokalni derbi i treba očekivati dobru utakmicu. Mislim da mogu da se očekuje više od 3 gola. Mönchengladbach je bio poznat kao tim koji je igrao jedno vreme GG3+. Leverkusen isto nisu bili strani golovi prošle godine, čak i kad je gubio kući od Schalkea, bilo je 1-3, 1-2. Mislim da sada sa Pleom, sa Azarom, sa Rafaelom. Napadačkim potencijalom tu ima mesta za golove. I generalno Inter, svakako ekipa koja će pokušati. Ta dva kluba svrstao sa Hoffenheimom među te, i naravno Bayernom, među te efikasnije u ligi koji za razliku od Schalke ili nekog dole, Hanovera, ne igraju tvrde utakmice, igraju napadački opušteno i tu uvijek ima mesta za golove. Koliko ta vrela atmosfera kada je neki derbi u pitanju utiče na formiranje kvota? Da li onda se gleda da će biti više golova, manje golova? Kako atmosfera utiče na rezultat? Generalno gleda se i statistika kako su te ekipe igrale prethodnih sezona, ali malo je specifično za prvo kolo. Gleda se i trenutna forma, kako su ekipe ušle u pripremu, kako su imale utakmice u pripremnom periodu, kako su igrale. Kao što je rekao kolega, Gladbach je delo je da je malo nadahnut sad sa dolaskom Pleje, da ima verovatno veće ambicije nego prošle sezone. Leverkusen, zaboravili smo kažemo, samo je Leno otišao golman u Arsenal. Ali došao Hradecki, da. Ekipa je tu, kao je prošle sezone, što je rekao kolega, samo starija godina dana, Voland, Brandt, Wendel, svi su tu. Ja očekujem pobedu Leverkusena uz golove. Sad vidjet ćemo, mislim, jako je teško, prvo je kolo, ali svakako vidim potencijal u Leverkusenu ove sezone da napadne prva četiri. Vrlo zanimljiv meč bi trebalo da bude između Borussia Dortmund i Leipziga. Dortmund je pre samo nekoliko sezona igrao finale Lige šampiona dok je Klopp bio kod njih. To je stvarno bilo tim
koju svako želeo da gleda, ali sada prolaze kroz izvesne probleme. I kako će se to odraziti na ovu sezonu? Novi kapiten? Novi kapiten, novi trener, sve je novo. Novi je sportski direktor Matija Zamer, koji nije sportski direktor, funkcioner u klubu savjetnik, mislim da je, kojih je zakopao, koji mi je odveo Levandovskog u Bayern pre 3-4 sezone. Mnogima je čudno i danas kako su vratili Zamera da bude funkcioner klubski. Ali, eto, čovjek je rešio da radi ponovo u Dortmundu i bit će zanimljivo. Lucien Favre je došao, zna kolega prošle godine u Nici, kako je Nica igrala, jedan od efikasnijih timova. On je iskusno bundesligaško trenersko ime, vodio je Hertu, vodio Mönchengladbach, on je lansirao Marka Reusa u fudbalsku orbitu. Marko Reus je kod njega bio najbolji igrač Mönchengladbacha, ovo je Mönchengladbach iz Zweite u Bundesligu i Marko Reus je sada dobio kapitensku traku, to je bila prva odluka trenera. Taj odnos uticati na neki pozitivan? Pa svi se nadaju da hoće, zato što Marko Reus dete Dortmunda. Marko Reus je fudbaler koji je imao ponude da pređe u Bayern i u svaki drugi klub, Premier Ligu, ali Marko Reus je ostao u Dortmundu, doduše i spletom nesrećnih okolnosti i povreda koje su ga prošle godine pratile, kidanje ligamenata kolena. Ali Marko Reus oporavljeni. Videli smo kupu pre nekoliko dana, je najveće pojačanje Borussia iz Dortmunda, pogotovo što igra u špicu napada, jer oni nemaju devetku od odlaska Mišija Bačuaja, kome je završena pozajmica, vratio se u Chelsea. I to je problem Borussia iz Dortmunda, što nema klasičnu devetku, nema napadača. Probali su Gamira da dovedu, nisu mogli da isprate novac koji je Valencia dala za njega, Atletiku. Nekoliko imena se spominjalo, čak i Balotelli od svih suludih kombinacija se spominjao. Sada se i Origi spominje posljednjih dana, vidjet ćemo da li će dovesti tu devetku. Protiv Leipciga će Marko Reus voditi napad jer nema ko drugi. On je u kupu sada protiv Greuther Fürtha gol i asistenciju imao, čini mi se. Tako da je pokazao da je u dobroj formi, da može da bude nosilac Borussia. Dortmund je podmladio ekipu drastično. Dortmund je doveo najbolje mlade bundesligaške fudbalere prošle godine. Znači, Abdou Diallo je bio jedan najboljih defanzivaca ligi statistički iz Mainza koji je stigao sad. Došao je Thomas Delaney, sjajan igrač iz Werdera, danski reprezentativac, možda i jedan najboljih veznih igrača koji se ubacuje u završnu fazu, daje golove za veziste, te zadnji vezni ili centralni vezni koji daje golove i to isto. To nije baš sjajno. Često pojava. Nije često pojava, da. Delaney je po tome specifičan. Došao je Axel Witsel, belgijski fudbaler, treće mesto na svetskom prvenstvu, dovoljno govori o kvalitetu, igra je sve utakmice na mundijalu u Rusiji. Lucien Favre je dobio faktički, izuzev te devetke koje se još čeka, ima vremena do 31. augusta dok se završi pijaca, dobio je sve što je tražio tokom leta i ne vidim zašto Borussia konačno ne bi imala dobru sezonu. Borussia svi očekuju da ona izazove Bayern iz Minhena, ali ako Borussia ne izazove Bayern iz Minhena, ja ne vidim ko će drugi na stranu kvaliteta koji imaju i Hoffenheim i Leverkusen i Schalke sa svojim tvrdim fudbalom, ali pred Dortmundom je težak zadatak. Ako misle da svrgnu Bayern, moraju da budu konstantni u formi. Oni prošle godine nisu bili konstantni. Oni su sve pozicije generalno. Jesu. Imaju po tri igrača za jedno. Otišao je Jermolenko, otišao je Sokratis, otišao je Šurle, ali kolega što je rekao, ovi igrači koji su došli, došao je čak i Hakimi iz Reala da bude tu rezerva na beku. Naravno, tu su neprikosnoveni Pišček i Šmelcer, ali generalno su na svim pozicijama popunjeni. E sad, mislim da se još nisu igrali. I ovu kupu se vidi, dobili su u produžetku, mislim da će trebati vremena da se uigraju. E sad, tu je možda šansa Leipciga u nedeljnom okršaju, zato što jednostavno to je Leipzig ekipa koja je generalno ostala na okupu. Ok, otišao je Keita u Liverpool za 60 miliona, otišao je Bernardo, levi bek u Brighton, ako se ne varam, ali ekipa je jednostavno, svi igrači ostali, a tu su Timo Werner, tu je Poulsen, tu je Forsberg, tu je Sabitzer, jednostavno svi su ostali. U komponuju se vidjelo se već u Evropi, da u kvalifikacijama za Ligu Evrope da igraju ozbiljno. Tako da ja očekujem tu možda potencijalno iznenađenje u prvom kolu, da Dortmund jednostavno imao neke rezultate u pripremnom periodu koji nisu vjerovatno tako kako su oni zamišljali. Tako da očekujem tu težak meč za Dortmund.
I da ne zaboravimo da Leipzig ima, sutra ćemo biti sedma takmičarska utakmica ove sezone, što je prednost odnosno na Borusiju koja je odigrala tek jednu kupu pre neki dan. Ne računamo pripreme koje su kasno počeli mnogi igrači. To igranje na više frontova, evo na primjer, moguće da je koštalo Leipzig prošle sezone da su pali na šesto mesto zbog igranja u Ligi šampiona. Koliko je teško igrati na više frontova? Pa, za nemačke klubove koji nemaju širok spektar igrača je teško. Leipzig imao tu nesreću da je na početku sezone ostao posle onog Kupa Konfederacije bez Tima Wernera, najboljeg igrača. On je celu, faktički ako je odigrao u Ligi šampiona jednu ili dve utakmice, imao je onaj problem da je izašao posle 7 minuta u Istanbulu. Zbog sluha. Pa oni misle zbog sluha, ali to je bilo opterećenje posle mundijala. On je bukvalno nije imao pauzu preko leta, igrao je Bundesligu, onog gde su bili vice šampioni i otišao na Kup Konfederacija. Bukvalno je došao sa Kupa Konfederacija došao da igra za Leipzig, tako da je to bio problem. Kad je Timo Werner zdrav, Leipzig je za 30% bolji, možda i 40%. Bez Tima Wernera Leipzig ima solidne igrače, Leipzig ima tako je postavljen da ima solidan mladi tim, dobru bazu. Njihovo pojačanje su ponovo bili mladi igrači. Mateo Sarači, mislim, iz River Plate došao, da je Mateus Kunja došao, najboljih švajcarskih fudbalera prošle godine. Talentovani igrači, evo sad će kupiti Ademola Lukmana iz Evertona za 25 miliona evra. Iz Montpellier je došao bek Mukiele. Jeste, Nordi Mukiele, odličan. Sasvim dobar igrač. Ali Ademola Lukman koji je prošao na pozemici bio zaista dobar tokom proleća. Oni su dugo pregovaraju već sa Evertonom. Everton odbija da ga pusti za početnih 15 miliona koliko je davao Leipzig. Na kraju Leipzig pristao da da 25 miliona. On bi trebalo da dođe do kraja prelaznog roka. Leipzig, vreme će pokazati, ali Leipzig ima adut više, to da ne zaboravim, pošto čeka Nagelsmana sledeće sezone da ga preuzme iz Hoffenheima, njih će voditi Ralf Rangnick. To je engleski đak, čovek koji je fudbal učio u Engleskoj, koji je diplomirao na njihovim koleđima i čovek koji se jako visoko tretira u evropskom fudbalu, on je čak važio i za kandidata pre nekoliko godina za selektora engleski. Rangnick je pre dve sezone uveo Leipzig u Istvajtu, u Bundesligu bio je dominantan sa tim timom tada i on je posle toga prešao funkciju sportskog direktora, jer se on lagodnije osjeća. Preuzeo ih je Ralf Hasenhüttl koji je otišao prošle godine. Rangnick ponovo sada radi godinu dana i mnogi misle da će Rangnick biti njihov važan adut u ovoj sezoni. Ja takođe mislim da... Tako napravi dobar rezultat. Smena trenera svejedno ostaje. Pa, novi trener dolazi, on se vraća u direktorsku fotelju. Kakav je motiv igrati ligu u takvim uslovima? Pomislim da postoji motiv. To što on i ne želi da bude trener u stvari, nego više sebe vidi u ligu. Dobro, ali mislim da će on dobiti sasvim dobru apanažu od Ditera Matešica, tako da mu neće biti problem da godinu dana radi. Problem ne bi trebalo da imaju i Schalke i Stuttgart u prvom kolu. Schalke će igrati protiv Wolfsburga na gostujućem terenu, Stuttgart takođe protiv Mainza, pa hajde da vidimo da li stvarno neće imati velike problema. Pa ja bih rekao da Schalke tradicionalno već dva puta za redom dobija u gostima, ali Schalke ove sezone ulazi sa velikim ambicijama, iako im je najbolji igrač Goretzka otišao u Bayern. Schalke je doveo Salif Sanea iz Hanovera, štopera, doveo je Marka Uta kao zamenu za Goretzku iz Hoffenheima. Kolega, ko je još? Mascarelli, za mene. Mascarelli je došao iz Frankfurta, koji je Realov igrač. Schalke igra jedan tvrd fudbal. Prošle godine, da kažemo, Bayern je osvojio sa 20 bodova prednosti. On je bio drugi veliki uspeh za Schalke, koji godinama pokušava da bude tu u vrhu i drži se u vrhu. Jednostavno, Bayern je neprikosnoven. On ove godine ima velike ambicije igraći Ligu šampiona. Ostali su Bentale, ostali su Nastasić će igrati, imaju jako dobar taj trio pozadi, Nastasić, Naldo i Sané, biće čvrsti. Znači, generalna ekipa nije toliko promenjena, otišao Goretzka, doveli su adekvatna pojačanja. Ja očekujem u prvom kolu da će
sad svakako mislim da će pobediti u prvom kolu. Jako je to teško gostovanje, opet kažem, i same kvote u prvom kolu kažu da vi nemate osim Bayerna nekog favorita izrazitog. Čak i Dortmund sa kvotom 1.70, malo pre smo razložili da ja očekujem da X2 dođe. Da jednostavno Leipzig, jer Leipzig je prošle sezone pobedio Dortmund 2-3. Nemaju oni neki veliki, nisu oni puno puta igrali u istoriji, ali mislim da kako se zove, kao što je to teška utakmica, mislim da je teška i Schalke utakmica, ali očekujem da Schalke krene sezonu s pobedom. Stuttgart, iznenađenje sezone bi mogao da bude. Kakva je ta magična formacija 4-4-2 kojom oni igraju, a donosi odlične rezultate? Bili već u prolećnom delu iznenađenja u Nemačkoj, malo ko je očekivao da će oni napraviti, pogotovo sa Tajfunom Korkutom, koji je poznat kao trener, koji je sa Hanoverom ispao iz lige, koji nije dobio dovoljno poverenja javnosti. On je uspeo prošle godine da od Stuttgarta, koji kada je smenio Hannesa Wolfa bio u zoni ispadanja, mislim da je bio na poziciji za baraž, da ga dovede na sedmo mesto, da je Bayern opravdao ulogu favorita u kupu Nemačke u finalu, pobedio Eintracht, Stuttgart bi igrao Ligu Evrope ove godine. Tako da je Stuttgart faktički 7 dana nakon završetka šampionata video sebe 7 dana u Ligi Evrope, ali onda doživeo šok da je ostao bez Ligi Evrope. Stuttgart je se po meni dobro pojačao, iako je izgubio od Hanze 2-0 u kupu pre neki dan ispao. Volim da mislim da će mu biti lakše, pošto se ratosiljao kupa Nemačke, da će mu biti lakše da juri veliki plasman. Oni su vratili Daniela Didavija, koji je bio najbolji igrač njihov pre dve godine, pre nego što su ispali u Cvajtu. Doveli su Gonzala Castra iz Borussia iz Dortmunda, koji je iskusan bundesligaški igrač. Ne možemo kažemo da je top igrač, da sa njim ima garanciju, ali mogu da prodaju svakako. Ali mogu da probaju sa njim. Ali Stuttgart ima dobru politiku, transfer. Njihov generalni direktor je Mihajl Reške, koji je sjajno radio u Bayernu 3 ili 4 sezone, upravo sa Zamerom, koga smo spomenuli. I Reške dobro poznaje mnogi igrače, dobro poznaje tržište, imaju dobar scouting. Oni su doveli Nika Gonzalesa, čini mi se, iz Argentine, isto odličnog igrača koji je otkrovenje na pripremama bio 2 ili 3 gola i dao makazicama čak na utakmici. Na utakmicama i od njega očekujem da zajedno sa Marijom Gomezom, koji je, iako u poznim fudbalskim godinama, da zaista bude jedno od iznenađenja ove godine u Bundesligi. Ostao je Pavard, što je bitno. Pavard. Svetski šampion, to im je sa psihološkog stanovišta jako bitno da imaju i svetskog šampiona u timu, jer kad imaju igrača koji je svetski šampion i ostali igrači oko njega, drugačije sve vrednuju i to. Doveli su par talentovanih fudbalera, Pablo Maffeo iz Manchester City-a koji je bio u Gironi, čini mi se, na pozivnici prošle godine. Došao je Borna Sosa, talentovani igrač iz Dinamo Zagreba. Isto su ga platili 6 ili 7 miliona eura. I stigao je zanimljiv fudbaler Marko Oliver Kemp. On je malo zaboravljen, on je evropski šampion sa Nemačkom od pre dve godine za mladu reprezentaciju. I jako cenio štoper u Nemačkoj koji je totalno propao u Freiburgu prošle sezone i njemu istek ugovor, oni su ga doveli za džabe. Mislim da ne bi trebalo da se iznenadi niko ako ga za godinu ili dve budu prodavali kao Pavara, što se saspira. Nagađa 35 ili 40 miliona evra, tako da dosta očekujem od Stuttgarta, iako je ispao iz kupa, iako nije počelo kako treba, ali u pripremnom periodu su dobro pobeđivali, dobro igrali, oni su pobedili i Bar, čini mi se, i španske klubove koji su sasvom solidni. Tako da imaju kvalitet i oni su 4-1 pobedili Bayern u Minhenu poslednjem ili pretposlednjem kolu. Da. Tako da tim koji da 4 gola Bayernu, mislim neizvesnog duela. Da, nego tim koji da Bayernu 4 gola u Minhenu i to na proslavi titule, oni su pokvarili i Jupu Heynckesu, oproštaj, mnogi su kritikovali Bayern da nije se oprostio od Heynckesa kako je trebalo. Ali eto, to je Stuttgart i biće zanimljivo ispratiti ih pogotovo. A što se tiče Mainza, mislim da njih čeka jako teška sezona sa Sandro Schwarzom na klupi, koji je jedan od najtalentovanijih nemačkih trenera, ali koji uspeva 2 godine da ih sačuva posle Martina Schmidta. Mainz iz Francuske dovodi igrače, njihov sportski direktor je Rumen Schreder, jedan od najcenjenijih funkcionera u Nemačkoj. Opet su došli Mateta, koji je bio strašan u Francuskoj drugoj ligi prošle godine, mislim da je dao 18 Lionov igrač.
Lyonu, da, ali je bio na pozemici u drugoj ligi Francuske, dao 18 ili 19 golova. I doveli su novog Abdu Diallo, za koga su uzeli dobar novac. Doveli su iz, isto iz Francuske, štopera zanimljivog, ne mogu da se setim prezimena. Ostali su tako De Blasi. Da, standardna ekipa, Ostunali, De Blasi. Biće tvrda ekipa za dobiti, pogotovo u Mainzu, koji im je, i utakmicu u Mainzu su im pomogle da, izbore opstanak prošle godine, ali ugroženi su i bit će jedan kandidat za ispadu. Ja bih još pomenula Hertu, to zbog Marka Grujića, on je sada prešao. Da li je za Marka Grujića dobro tlo Nemačka Bundesliga i da li će se on tu snaći i šta možemo od njega da očekujemo ove sezone? Pa on je konačno, po mom mišljenju, dobit će, sad na njemu je da se izbori, dobio pravu šansu da proba da igra u Bundesligi, koje je odlično takmičenje, malo slabije nego Premier Liga. Prošlu sezonu u Cardiffu je, pa onako, generalno i snašao se i nije se snašao. Ovo mu je novi start, vidimo svi u klubu su oduševljeni njegovim dolaskom. Svakako Hertha, isto ekipa koja može da se bori za opstanak, a može da bude i neko potencijalno iznenađenje, ne mislim baš za Evropu, ali može da bude u gornjem delu tabele. Mislim da će Grujić dobiti veću minutažu ovde. E sad na njemu je da pokaže da li će opravdati očekivanje. Sad u duelu protiv Nimberga, šta može Marko Grujić da uradi? To je Novajlija u Bundesligi. Pa vidjet ćemo šta može, da li će uopšte igrati. On je počeo da trenira tek ove nedelje. Vidimo po nemačkim medijima da ga prate kao zvezdu, što je jako zanimljivo za igrača, za mladog futbalera. Marko Grujić će dobiti šansu u Herti, ali je pitanje da li može da iskoristi. Jer Bundesliga, koliko je dobra za mlade futbalere, toliko može da bude i opasna. Tako recimo, Bartosz Kapucka, Poljak koji je bio jedan najboljih futbalera na Evropskom prvenstvu 2016. Prošle godine, da li ljudi znaju, ne, bio je u Freiburgu na pozajmici iz Lestera i nije odigrao, mislim, nijednu utakmicu. Tako da, svako ima šansu da se nametne. Pitanje je da li će se prilagoditi na život u klubu, da li će se prilagoditi na novi grad, na novu sredinu. To je već stvar koja ostaje individualna stvar. Tu nema garancije nikakve. Hertha voli mlade igrače. Hertha je prodala Mitchella Weisera Leverkusenu za određenu svotu i okrenula se svojoj omladinskoj školi. Tu ima zaista sjajnih, talentovanih futbolera. On ima reprezentativca Plattenharta, levog beka, koji je njihov glavni igrač. Ima i Biševića, iskusnog golgetera, koji već 6-7 godina unazad. Kalu je tu isto. Za garantovane gole. Kalu ima 33 godine, ali igra standardno. Matthew Lecky je Australijanac, odličan bundesligaški igrač. I zanimljiv futbaler je stigao Jairo Dilrosson, mislim da iz Manchester City-a, Holanđanin. On će biti jako dobra, zanimljiva varijanta. Mladi igrač, 18 godina ima. On bi mogao da bude jedna od zvezdi koje dolaze u sledećoj sezoni. E sad, Marko ima šansu, pogotovo što je ta pozicija zadnjeg veznog u Herti. Prinudno igra Niklas Stark, koji mislim kapiten bio kad ne igra i Bišević. On je igrao kao štoper prinudno tog zadnjeg veznog. Mislim da bi Marko Grujić mogao da uskoči na to mesto, da bi odbrana nazad bila jača sa Starkom. Tako da, Pal Darde je dobar trener po meni, verovatno mnogo bolji nego što ga cene i u Nemačkoj, ali to je čovek koji je Mađarsku odveo na Evropsko prvenstvo 2016. godine, tako da, i dao je otkaz u Mađarskoj zbog Herte u kojoj je igrao, tako da Herta može da ima dobru sezonu, ne verujem da može da, možda može da dobaci do Lige Evrope, ali neće se mučiti za opstanak, to je to. U sredine tabele je njena realnost. Mislim da bi oni bili zadovoljni u Berlinu, jer oni imaju drugačije planove, grade novi stadion i njima je sad to interes da do 2020. godine završe stadion i onda da krenu u neki ambiciozni projekat. Da, jako je nepredvidivo. Vi imate kvote na te ekipe kao što je Hertha, Wolfsburg, Werder, o kojima pričamo, koje su dovele neka simpatična pojačanja, a su kvote za ispadanje oko 7-8. Imate 10 ekipa koje će se boriti. Prvi kandidati za ispadanje su naravno ekipe koje su ušle iz Cvajte, Nürnberg i Fortuna. A opet ne mora da znači da će ispasti. Kvote su oko 1.80, prvi favorit za ispadanje je Düsseldorf, Fortuna iz Düsseldorfa, a drugi Nürnberg sa kvotom 2.10. Ali vi imate primer Kelna od pre dve sezone koji je završio na petom mestu. Otišao je Modeste, ok, doveli su Cordobu iz Mainza i maltene isti tim je ostao, ispali su iz lige sledeće sezone.
jednostavno jedan igrač je zamenjen, ekipa je igla Ligu Evrope, možda i to bilo opterećenje za njih. Ispali su tako da je jako, jako nepredvidivo, osim što mislim da će Bayern osvojiti titulu bez ikakvih problema, sve ostalo će biti jako neizvesno. Kako borba za Ligu šampiona i prva četiri za Ligu Evrope, tako za opstanak. Još nismo pomenuli Miloše Veljkovića, isto našeg reprezentativca. On je u Werderu i šta još možemo da očekujemo? A to još od njega, samo njega nismo pomenuli do sada od naših. On je startovao u prvoj postavi sad u kupu. Ja mislim da će on svakako biti starter. Mlad dečko, prošle sezone isto u drugom delu sezone standardno igrao. Mislim da se od njega samo očekuje napredak. Mislim da će biti pozivan i od strane selektora Krstajića za reprezentaciju, tako da od njega očekujem odličnu sezonu. Da li smo nekog zaboravili, nešto bitno još da kažemo? Pa ništa, sam to što je spomenuo oko Veljkovića. Mislim da će Werder biti jedno od pozitivnijih iznenađenja ove sezone. Oni su se jako dobro pojačali tamo gde je trebalo da se pojačaju. Oni su Davija Klasina iz Evertona, koga su svi izgubili veru posle loše sezone u Premier ligi. Oni su učinili od njega klubski rekord, najskuplje pojačanje u istoriji Werdera. I veteran Pizarro se vratio. Ali mislim da će on imati samo ulogu da ove mlađe, uslovno rečeno mlađe, koji dolaze da bude role model i uslov koji prati. Ali Max Kruse, da, to je nekad dovoljno. On je živa legenda Werdera, nema šta. Ali sjajan tim ima Werder i mogo bi da bude jedno od pozitivnijih iznenađenja ove godine, da ne bude ko prethodnih sezona. Oni su prošle sezone počeli, imali su pristojno 11. mesto, mislim, ili 12. Pristojnu sezonu su imali posle nekoliko godina, 4 ili 5, gde su se borili za opstanak. Igrali užasno, igrali najružniji fudbal, što Bremen ne zaslužuje po kvalitetu, po reputaciji, po popularnosti u Nemačkoj. Werder je jedan od najvećih klubova, tako da mislim da Miloš Veljković i Werder mogu da imaju jako dobru sezonu. Osako je došao iz Kelna isto, što je zanimljivo pojačanje. Evo, time možemo možda završiti ovu današnju stručnu analizu. Hvala, baš je bilo detaljno i nadam se da će se svidjeti našim gledocima. Veoma uzbudljiv vikend je pred nama. Sve lige iz Liga Petice bit će na malim ekranima. Hvala što nas pratite i do sljedećeg viđenja. Sportski pozdrav!